Dobar dan, ja sam Nikola Stanojev, vi gledate kanal Član 50 u dobro poznatoj produkciji. Moj današnji gost je gospodin Branko Pavlović, advokat, jedan od osnivača Mi glas iz naroda, sada i narodni poslanik. Dobrodošli i hvala vam što ste danas sa nama. Bolje snaši. Evo, igrom slučaja, kampanja negde baš i krenula u ovoj emisiji, razgovarali smo o svemu što će se desiti, bili ste u pravu, na kraju se i desilo. Kako vama izgleda sada sve ovo? Imali smo, zaklinjanje ispred N1 kamera, s druge strane potpuni haos u Skupštini. Kuda plovi ovaj brod? Pa nije dobro počelo. Ako mislimo na početak konstitutivne sednice Narodne skupštine, nije dobro počelo zato što se ta polarizacija na našoj političkoj sceni, koja vrlo, vrlo negativno utiče na ukupnu polarizaciju u društvu, nastavila. A ona zaglušuje bilo kakve argumente o temama. Hajde da je polarizacija sa ozbiljnom argumentacijom, onda građanima, slušajući jedne argumente i druge argumente, nekako to bude nešto jasnije u pogledu problema nekog problema koji je pred Srbijom ili većeg broja problema koji su pred Srbijom. Međutim, ovo je atmosfera ko će koga. To je vrlo, vrlo štetno za Srbiju i za iznalaženje pravih odgovora na veoma velike probleme koji su pred nama, objektivno. A problemi koji su pred nama su oivičeni jedanputa tim zapadnim štetnim zagrljajem koji ne dozvoljava da se Srbija razvija i stabilizuje kako bi mogla, i drugi put zagrljajem vladajuće grupacije koja ima svoje interese koji to takođe sprečavaju, to zovemo kriminal, korupcija, loši kadrovi i tako dalje. Dva obruča imam. Sad zamislite u jednom savremenom svetu koji nužno zahteva pravovremene, brze, odlučne napore ka modernizaciji, ka konkurentnosti, ka inovaciji, ka tehnologijama, ka ukupnom naporu jednog društva, i da nemamo ove dve ogromne prepreke koji bi inače čekali i čekaju Srbiju sa ovim problemima koje imamo. I sve to onda zatrpate nekom pričom kono crvena i plava zastavica. Za koga ste? Pa čekajte. Tako da nije dobro počelo i nadam se da ćemo Mi glas iz naroda nekako u nastavku naći neki prostor i model obraćanja i unutar Skupštine i građanima na način koji će pokrenuti ozbiljnije rasprave. Imam utisak da se nekako za kratko vreme svašta izdešavalo na političkoj sceni, tablice Ujedinjene nacije, pa Evropski parlament, sve to nekako prolazi, ne priča se toliko o tome, Kurtiju zagrljaju neke prozapadne srpske opozicije, to je potpuno jedno mešetarenje, jedno ludilo. Možda da se zadržimo na ovim bližim, ovo ukidanje dinara kao sredstvo plaćanja i ovo što je bilo pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Prvo, treba jasno reći da je samo održavanje sednice pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija u tom formatu javnom nesumljivi diplomatski uspeh Srbije. Šta nije dobro? A vezano je za Kurtijevu odluku da se ukine dinar kao sredstvo plaćanja. Dinar kao sredstvo plaćanja je simbol monetarne vlasti Srbije. Po rezoluciji 1244 i pratećim dokumentima, monetarna politika je u nadležnosti Srbije. Kad se kaže da se garantuje suverenitet Srbije, to znači da se garantuje da će Srbija na Kosovu i Metohiji imati određene državne nadležnosti, i kad se pažljivo iščitaju svi ti dokumenti, onda se po tim misli vojska, spoljni poslovi, monetarna politika i jedinstveno tržište. To su elementi suvereniteta Srbije na Kosovu i Metohiji po rezoluciji 1244 i pratećim dokumentima. Monetarna politika, ovde je simbolizovano kroz dinar, u stvari kroz ključnu instituciju monetarne vlasti Narodnu banku Srbije, obuhvata ogromna ovlašćenja. To su devizne rezerve. To je kontrola i regulisanje bankarskog sektora. To je kontrola i regulisanje sektora osiguranja. To je novčana masa, kontrola novčane mase u opticaju. To je kontrola i ključno upravljanje
državnim kapitalom u bankarskom sektoru. Dakle, sve su to nadležnosti na celoj teritoriji Srbije, uključujući i Kosovo i Metohiju. Naravno, dinar kao sredstvo plaćanja. Otuda je Kurtijev potez u stvari duboko smišljen potez jednostranog negiranja suvereniteta Srbije, prejudicirajući konačni sporazum između nas i Albanaca, tako što oduzima ono što je po rezoluciji u nadležnosti Srbije, praveći se da nije i da je to u nadležnosti takozvanog Kosova, gde je veoma velika odgovornost i predsjednika Vučića i Dačića sada u svojstvu ministra spoljnih poslova u različitim funkcijama premijera, ministra. Nikada od 2012. godine, istina nisu to radili ni ovi prethodni, ali od 2012. godine do danas ni u jednim pregovorima nisu izašli sa time da je monetarna politika Srbije na Kosovu i Metohiji jedna od crvenih linija, ove druge tri sam nabrojao koje su, o kojima nema pregovora. I u tom praznom prostoru od 13-12 godina stvarate mogućnost da jedanput albanska strana kaže, ma to je naš. Jer nikada niste rekli da o tome nema pregovora. To mora da pripadne Srbiji, pored vojske spoljnih poslova, zajedničko tržište. Istovremeno, u istovremenskom periodu, neprekidno pregovarate o različitim dokumentima. Od Briselskog sporazuma 1 do ovog poslednjeg francusko-nemačkog predloga. Koji sporazumi u sebi ne sadrže ni jednu nadležnost suvereniteta Srbije i na Kosovu i Metohiji. Dakle, sami ne ističete šta su za vas sadržinski crvene linije, osim što kažete mi se ne odričemo suvereniteta. Šta tražiš? Na jednoj strani, a na drugoj strani veoma aktivno pristupaš različitim dokumentima u dugom vremenskom trajanju od 2013. do danas, koji u sebi ne samo što ne sadrže ništa od nadležnosti koje bi bile opredmećenje suvereniteta Srbije na Kosovu i Metohiji, nego sadrže ogroman broj odredbi koji negiraju suverenitet Srbije na Kosovu i Metohiji. Otuda je naša pozicija pogrešna. Mi stalno izbegavamo da postavimo poziciju svog nacionalnog interesa na sto. Stalno se krijući negde po nekim ćoškovima i govoreći oko dinara, opet niste čuli da time Kurti ugrožava suverenitet Srbije. Vi ste čuli da time strašno otežava život Srbima, da hoće egzodus, da hoće etničko čišćenje, da nije tačno da mi imamo paralelne institucije, jer po zajednici srpskih opština, odnosno po Briselskom sporazumu, mi imamo prava da finansiramo prosvetu, zdravstvo i tako dalje. Ma ne radi se o tome. Dakle, zajednica srpskih opština nema veze sa suverenitetom. Tačno je da po Briselskom sporazumu da je realizovana zajednica srpskih opština, Srbija ima prava da dodatno finansira prosvetu i zdravstvo. Ali pravo na dinar, pravo na monetarnu vlast uopšte ne proizlazi iz toga, nego iz mnogo jačeg dokumenta koji je element tvog suvereniteta. Inače, monetarna vlast, evo samo zamislite moć federalnih rezervi u Americi ili moć Evropske centralne banke. Pa pomislite koji deo suvereniteta je u stvari monetarna politika. Kad kažete ljudima vojska, to im je jasno. A kad kažete monetarna politika, to mu tamo negde. Sve dok Kurti ne kaže nema dinara. Onda počne kaže čekaj, pa ta monetarna politika to je nešto ozbiljno. Ali pomislite samo Evropska centralna banka. I kakva je moć tu skoncentrisana, pa to vam je monetarna politika. To je naše. Po rezoluciji 1244 i ne treba nikako, ne smemo nikako od toga da se odričemo. Tako da čak i kada izdejstvujemo dobru sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, naša argumentacija je opet jednim delom tačna, u ovom delom da Kurti hoće to što hoće, to je sve tačno, ali drugim delom opet pogrešna. Mi ni tada ne stavljamo kartu na sto, kome je ovo neprihvatljivo. Nema prava da traži od Srbije da pregovara na visokom nivou. Ako vam je neprihvatljivo naš suverenitet na Kosovu i Metohiji, u redu, pregovarat ćemo na nivou zamenika pomoćnika ministra spoljnih poslova.
oko nekih tehničkih pitanja. Nikakvog drugog pregovora nema. A to je bila odlična prilika da se zaoštri. Kao što sada zakukavamo i zakukavamo. Razgovara se sa ministrima spoljnih poslova država Evropske unije koje nisu priznale takozvano Kosovo. Oko ideje da se francusko-nemački predlog uvrsti kao obavezujući, pravno obavezujući u poglavlje 35 naše za pristupanje Evropskoj uniji. Ma ne, ti razgovari tamo na nekom nivou diplomatija. Ali Srbija kao država mora da kaže, budete li vi to uvrstili, nikakvo pridruživanje Evropske unije za Srbiju ne dolazi u obzir. To vam je na stolu. Vi povučete taj potez, nema pridruživanja nikakvog. Zaboravite na Srbiju i odnos prema Evropskoj uniji. Pa gledajte šta ćete. Prosto na taj način moraš postaviti stvari. Tako da, dosta je delikatna stvar, budući je naravno tehnički moguće rešiti taj problem funkcionisanja Srba na Kosovo i Metohiji, ali je problem u tome što, evo i ja i bilo ko, ne mora da bude vlast pa samo greši, s jedne strane imate potrebu da oštro osudite to što Kurti radi, a s druge strane nikako ne smete da stvarate atmosferu užasa u kojima se našao srpski narod pa mu nema izlaza, jer time podstičete iseljavanje i radite ono što Kurti želi. Tako da to je jedan balans koji ovde treba osuditi, a ovde u stvari treba smirujuće reći, ma ne, do jednog konačnog rešenja sporazuma koji će trajno urediti odnose koji će garantuju suverenitet Srbije i na Kosovu i Metohiji. Operativno ćemo rešavati stvari u evrima i dinarima kako budemo znali i umeli u tom nekom međuprostoru, budući da svi aduti, sve karte Zapada na međunarodnom planu tonu i idu u povlačenje, pa će tako i Albanci ostajati sve manje i manje pod kišobranom i zaštitom tog Zapada i tu će se otvarati onda sve veći prostor za stvarni dijalog i za stvarno uređivanje tih odnosa u bliskoj budućnosti. Tako da ovo samo treba premostiti. Tako da evo, čak i na tom nekom primjeru se vidi koliko ima prostora za jednu, na jednoj strani odlučniju, a na drugoj mnogo iznijansiraniju politiku koja bi onda gađala u centar, koja onda nigde ne bi promašila i ne bi išla za time da dobija aplauze ljudi, nego bi ozbiljno vodi računa o državnim interesima Srbije. Prije nego što vas pitam šta će biti na kraju epilog sa tim dinarom, da li postoji neka opcija da se to ipak vrati ili Kurti tu neće popustiti, pitao bi vas, govoreći o svem ovome, imam utisak dakle, da naši predstavnici, to jest Aleksandar Vučić koji je bio tamo, zaobilazi suštinu, to je dakle poenta da našim gledalcima... Tako je. On govori sve ono što ljudi, ne razmišljajući o celini stvari, vole da čuju. I u suštini to je za neki rejting dobro, to je za jedan broj ljudi u međunarodnoj zajednici koji naravno ne prati tako blizu pomno događanja u vezi sa Kosovom i Metohijom, također dobro, to je mnogo bolje nego da toga nije bilo. Ali opet je promašena suština. I stalno se to krije, da Srbija ima crvene linije, šta znači njen suverenitet. Ne može da izgovori čovjek. Ne može da izgovori. Da, to u nekim momentima stvarno izgleda tragično. Eto, pitao sam vas i onu drugu stvar, opozicija u Evroparlamentu. Opozicija u Evroparlamentu, to je naravno nešto što ja nikad ne bih uradio. I naravno, mi Glas iz naroda to nikad ne bi uradio. Međutim, ocenjivanje tih postupaka kao izdajničkih i kvisličkih nije tačno. Naime, zvanična politika Srbije, ja se s tim ne slažem, zvanična politika Srbije je da je put ka Evropskoj uniji strateško opredeljenje Srbije. Mi smo u jednoj poodmakloj fazi pridruživanja Evropskoj uniji. Taj put podrazumeva da se država kandidat, to smo mi, odriče svog suvereniteta u jednom značajnom delu i prepušta ga Briselu. Naravno da ti drži lekcije. Pa u ovom trenutku 10 milijardi evra su zamrznuli Mađarskoj, jer im se ne dopada. Prethodno su novčano kažnjavali Poljsku, jer im se nešto ne dopada. Pretili su Italiji, jer im se budžet ne dopada. Prosto ljudi moraju da shvate
Ti kad kažeš hoću da idemo u Evropsku uniju, ti kažeš trajno prepuštam nekoj birokratiji iz Brisela da mi deli šamare levom i desnom rukom kad god oni misle da su u pravu. To je to. Prema tome, prisustvo naših parlamentaraca u Evropskom parlamentu, kad je Srbija strateški na putu Evropske unije, može nikako biti izdaja zemlje. Ili ako je to izdaja, nije. Ali ako jeste, šta je onda potpisivanje Briselskog sporazuma? Mislim, prosto rečeno, strašno se preteruju u tome. Da li to što su oni uradili je politički neprihvatljivo? Za mene. I bojim se, jedan deo i njihovog biračkog tela, da sad ne ulazim u spekulacije. Jeste. I tu postoje među nama bitne razlike, ali je ideja da svako malo je neko izdajnik. U kraju ovoj Srbiji nema nikog osim izdajnika, sve sami izdajnici, samo iz različitih uglova. Drugim rečima, naročito vladajuća grupacija SNS se malo pravi nevešta, jer ako kažete da je Evropska unija ta svetla budućnost Srbije, a onda vam ljudi iz Srbije protiv nasilja kažu mi to takođe mislimo, samo mi to pravilno vidimo, a vidite nepravilno. Kako sad ti njemu kažeš ti si izdajnik? Pa mi mislite isto. Vi mislite da u stvari u velikoj meri interese Srbije treba podrediti nekim zapadnim interesima, u ovom konkretnom slučaju Evropska unija. Svi znamo da Evropska unija nema nikakvu svoju političku sadržinu ili gotovo nikakvu svoju političku sadržinu, da je to američka politička sadržina. Tako da neće biti da ste vi baš ovlašćeni da žestoko kritikujete Srbiju protiv nasilja zato što zazivaju nekakvu inostranu komisiju koja treba da utvrđuje postupanje u našem izbornom procesu, to je kontradiktorno. Ne treba niko osim nas sa strane to da utvrđuje, to sve treba da bude u okviru naših institucija, ali oštro ih osuđivati, kvalifikovati na taj način je neosnovno. A često se dešava, na primjer, da se desi neki problem na Kosovu i Metohiji, pa onda dođu predsednici Kvinte, pa onda Aleksandar Vučić sedne sa Bocanom Harčenkom, pa se izjada i žali i onda neki naprednjaci kažu pa evo, mi radimo sve što možemo, nismo ni mi za taj put, ali tako mora, zaglibili smo duboko i tako dalje. Pa to je njihova politika. Tačno kažu. Oni to tako vide. Ima razlike između Vučića i Srbije protiv nasilja. Šta god, Vučić nije zaključio francusko-nemački sporazum, nije uveo sankcije u Ruskoj federaciji, nije se odrekao Republike Srpske i u tom smislu Srbija protiv nasilja bi sve to uradila odmah. Tako da u tom mi Glas iz naroda kada kritikuje različite postupke i u pogledu Republike Srpske i u odnosu prema Ruskoj federaciji, ono što radi Vučić, mi samo ukazujemo na mnogo veći prostor koji postoji za jednu kvalitetniju i bolju odbranu nacionalnih interesa i ukazujemo na vrlo, vrlo rizične poteze i vrlo velike opasnosti koje određene potezi koje svojim potezima Vučić u stvari nameće celoj Srbiji. Na primer, uopšte kada pristajete da pregovarate o francusko-nemačkom predlogu kao platformi o kojoj se pregovara, a onda koliko je nama u javnosti poznato primedbujete jednu odredbu, a reč je o dokumentu koji od 15, uključujući stavove, ima manje članova, kada idete po stavovima, neki članovi imaju više stavova, od 15 stavova tog dokumenta, 9 ugrožava suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, a vi primedbujete jednu. Kad nešto ima 9 od 15, vi kažete ovaj dokument nije prihvatljiv kao osnova za pregovor. Vi možete da pregovarate ukoliko ima 2 od 15, pa od ta 2 odmah kažete, samo da se razumemo, bude li ovo ostalo, te priče nema ništa. Tako da kad mi iz Glas naroda to kritikujemo, mi kritikujemo sadržinski u tom smislu. Ulazi se u vrlo, vrlo rizične poteze, jer da se odmah odbilo, nikad ne bi ni stiglo do toga da se sad mora sprečavati da to uđe u poglavlje 35. Mislim, ja lično se ne bih mnogo sekirao ni kod toga, bi onda bila tačka na naše evropske integracije, ali generalno ako vodiš tu politiku, onda na taj način je ona izuzetno rizična. Da stalno izgleda kao da je stvar gotova.
I na jednoj strani ne govoriš koje su naše crvene linije, na druge strani učestvuješ u procesima koji stalno vuku na to da je ta priča sa Kosovom i Metohijom završena stvar, faktički. I time u stvari unosiš tenzije u čitav politički sistem Srbije i u nacionalni korpus, a sve vreme pravdaš time da je to najpametnije, jedino moguće, trezveno, ništa se drugo ne može i tako dalje. To nije tačno. Evo, često se dešava i kad se dese takve stvari, da evo ja preko dana pokušavam nekoliko puta da uđem na RT sajt i da vidim, da sačekam zapravo da se oglasi ambasador Rusije, Bocan Hrčenko, i vrlo često se desi ono kao hrabrenje strane Rusije, sad poslednji put ono što sam video, kao sačekajte da se završi rat u Ukrajini pa ćemo vam pomoći oko Kosova. Da li je to realno? Pa to je apsolutno realno. Samim završetkom, samom nesumljivom pobedom Ruske federacije u sukobu sa Zapadom, koji se nažalost odigrao u Ukrajini i nažalost uz ogromna stradanja ukrajinskog naroda, stvari se već menjaju. Taj rezultat je sam po sebi već pomoć. Bez ikakvog sledećeg opipljivog poteza, sam po sebi. Jer će on dovesti do takvih tektonskih poremećaja u čitavoj toj NATO-američkoj konstrukciji, da će dovesti do snažnog slabljenja svih tih elemenata i vezano za Kosovo i Metohiju. Tako da, naravno da Ruska federacija ima prioritete u kojima pitanje suvereniteta Srbije je na dnevnom redu, ali nije na vrhu liste. Normalno je da je Ukrajina na vrhu liste, onda treba sagledati Bliski istok. Zamislite tamo koliko su angažovani, onda imaju stalno rovita stanja i Kazahstan i Azerbejdžan, tu gde su im granice, da ne govorimo stalno jedna komplikovana situacija sa Turskom, stalno jedna neophodnost ogromne pomoći, pažnje i pripremnosti vezano za Iran, jer se Iran mora odbraniti po svaku cenu. Pa onda zamislite zveckanje oružja na Pacifiku oko Kine, pa naoružavanje Južne Koreje i Japana kao strateške opasnosti, i onda tu negde posle to ekonomske probleme, infrastrukturne koje moraš rešavati zbog sankcija, i onda tu negde sada u vrhu dalje liste stvarno dolazi Srbija. Zaista dolazi Srbija i nije slučajno što je Putin sad u ovom intervju Tucker Carlsonu u stvari Srbe i Srbiju jedino istakao. Ako gledate, baš sam to od svih drugih naroda, on je baš nas istakao. I to potvrđuje da je naš moralni ugled u svetu daleko veći od naše brojnosti, od naše ekonomske snage, o već finansijskim i tehnološkim da ne govorimo. I mi to moramo da čuvamo. Mi moramo biti čvrsti, nepokolebljivi i principijelni na pravilima međunarodnog prava, ni po babu, ni po stričevima, nego jasno se postavljati u svakoj situaciji, i onda ćemo dobiti mnogo, mnogo veću pomoć novonastajućeg sveta na multilateralizmu koji predvode Kina i Rusija, nego što bi to po nekim njihovim ekonomskim interesima inače radili u odnosu na Srbiju. Tako da je to naša veoma važna ekonomska karta za budućnost. Baš sam gledao pre nekoliko dana intervju, Vučević je bio na relativizaciji i u jednom momentu je objašnjavao kako je bio nemački ministar odbrane i da je u jednom momentu otprilike rekao ne možete više da sedite na dve stolice i nećete moći. Poruke iz Sarajeva i Prištine su došle do Beograda. Da li mislite da će sada da se desi jedan ozbiljan pritisak da se kaže dosta tome? I da li to može da se izbegne? Reč je o suštinski odlazećoj vladi Nemačke, u okviru koje je ta vlada apsolutno sve pogrešno sagledala kada je Nemačka u pitanju. Sve pogrešno sagledala kada je Ukrajina u pitanju. I sada će ministar njihov da nama drži lekcije kao sad je odjedanputa pametno sagledao poziciju Srbije. Ne ume da sagleda poziciju Nemačke, ali poziciju Srbije on besprekorno vidi. To su
izuzetno ideologizovani ljudi koji žive samo u svetu da će Rusija svakako biti uništena ili slomljena. Samo možda se sad malo iskomplikovalo, ali prekosutra će to da bude. Sad bilo ko normalan ko to gleda, kaže ne, vi idete u provaliju. I to sad svi vide. To vide i Nemci. Otuda oni imaju, ja ne znam, sad zadnje nisam gledao, ali praktično u toj koaliciji Socijaldemokratska partija ima oko 14% podrške, a ovi drugi su sve ispod toga. Odnosno, ovi liberali, oni i ne prelaze cenzus, ako bi sutra bili izbori. Ali ništa, oni dalje idu i drže predavanja. Ovo treba ovako, ovo mora ovako, mi ćemo ovo. Nećete ništa. Vi dok ne napravite totalni zaokret u svojoj politici, vi ste potpuno nebitni. Apsolutno ste nebitni na široj političkoj sceni. Nebitni ste i za Nemce unutar Nemačke. Tako da od te priče kako će pasti gvozdena zavesa za decenije koje su pred nama, pa će Srbija morati da se opredeljuje, neće pasti nikakva gvozdena zavesa, svo vaše gvožđe će biti uništeno ili rastopljeno, odnosno morat ćete da pređete na sporazum o kontroli naoružanja, saradnji sa Ruskom federacijom i tako dalje, pa ćete sasvim drugačije morati da se ophodite i prema Srbiji. Srbija to treba hladnokrvno da prihvati i da kaže, pa dobro, mi svakako nikada nećemo odustati od naših crvenih linija koje su te i te, pa koliko traje da traje. U jednom momentu je novinar pitao Aleksandra Vučića zapravo i razgovarali su o naoružanju takozvane Republike Kosovo. Nije izgledalo da je Vučić bio najsrećniji kad je čuo to pitanje, ali evo jedno praktično uz to pitanje. Kada govore o maržama i uvozu, izvozu robe i tako dalje, sutra da Nemačka kaže, evo nema više, uvodimo vam neku vrstu sankcija sa tim, šta može Srbija da uradi najbrže moguće i da spasi situaciju da to građani nosite? Nažalost, naš izvoz je uglavnom vezan za strane kompanije. I one izvoze u Nemačku. Prema tome, pitanje, te cifre kad gledate u milijardama su vrlo velike. Ali stvarni efekat za standard i život građana od tih milijardi je možda, kako bih vam rekao, ajde osjećam da vam kažem otprilike, da ne promašim mnogo, podelite sa 40. Znači, ako recimo je naša razmena, ako mi izvozimo u Nemačku, sad napamet pričam, ali ne grešim mnogo, između 4 i 5 milijardi evra, jel? Podelite to otprilike sa 40. To znači, evo nek bude 5 milijardi, 10 podeljeno je 500 miliona, podeljeno sa 4, mi govorimo o 125 miliona evra. Ono što stvarno utiče na kvalitet i standard života u Srbiji, stvarno, to je 125 miliona evra i dobro, neka potrošnja struje, nešto se plati, nešto, evo 300 miliona. Tako da, pod 1. Pod 2, ti privrednici bi tek skočili za vrat nemačkoj vladi. Da li ste vi normalni? Ovde ste nas naterali da prekinemo odnose sa Ruskom federacijom, sad hoćete i ove investicije koje smo napravili upravo zato da nekako budemo profitabilni, sad hoćete da i to bude bankrot, da moramo i odavde da se selimo. Pa ko će to da plati? Tako da je to užasno veliki problem, a s druge strane dogodilo bi se isto ono što se dogodilo u Rusiji, kao što vidimo, došlo je do rasta privrede. Kad su se sve te evropske i zapadne kompanije oštro suprotstavile i uvele sankcije brojne Ruskoj federaciji, Ruska federacija ostvarila rast. Jer time otvarate mogućnost drugim kompanijama i domaćoj privredi da počne sa pametnom ekonomskom politikom koju vodite, naravno, koju biste, nadam se, vodili. Dakle, ne ovom pod diktatu MMF-a, pa nam je struja među najskupljima u okruženju, skoro duplo skuplje nego iz Hrvatske. Zahvalite se svima njima i to zapravo ne bi bilo bi u smislu potresa za ljude na nivou 3 meseca, 6 meseci, ali stvarnog potresa, prilagođavanja novom
privrednom ambijentu to uopšte ne bi bilo bitno ugrožavajuće. Dakle, bolje bi bilo to raditi mirnije, bez tih tenzija, ali inače pametna politika Srbije bi morala da bude manje zavisna od tih 60% trgovine sa Evropskom unijom. Previše si vezan za jedan subjekt, recimo u Rumuniji je to 72%, katastrofa. Prave od svih nas priveske svojim privredama. To je opasno i da nema sankcija. Ta Nemačka krene u recesiju, onda vučete kao kamen na dno sa sobom. Prema tome, bolje bi bilo da nemamo te preseke, ali svakako bi morali da tražimo razvoj sopstvene privrede i da se oslanjamo na druga različita tržišta. Inače, ako bi bilo rezom, malo bi bilo neprijatno u određenom trenutku, a onda bismo zapravo dobili impuls za jedan mnogo ozbiljniji i održiviji rast i razvoj. Da se vrati malo na sam početak. Završili su se izbori, izbora noć je bila, da kažem, sjajna, pomimila se iz naroda, sve to delovalo dobro. Onda u jednom momentu se dešava da se saznaje koliko ste uzeli procenate u Beogradu i onda s druge strane imamo Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Šapića koji poziva na dogovore, a s druge strane Miki Aleksić i Marinika Tepić koji nešto kreću oči, pa onda se uključuje Kesić, to su ravnozemljaši. Da li vas je to negde, ne mogu da kažem povredilo, ali uvredilo, i da li da je njihov pristup bio malo drugačiji bi moglo da se razgovara na nekom drugom nivou? Ne, nije nas uvredilo i nije bilo uopšte uzimano u razmatranje kada smo doneli odluku da nećemo dati podršku ni na jednu ni na drugu stranu. Evo zbog čega. Dakle, naša odluka da ne damo podršku Srbiji protiv nasilja nije jednostavna za nas. Zbog toga što u tom velikom broju glasova koji su dobili u Beogradu, 33 ili koliko procenata, značajno veće nego na nivou Srbije, ima najveći broj tih njihovih glasača. Isto misli što i naši glasači, oni koji su glasali za nas. To isto. Da neće ni oni da se odreknu Kosova i Metohije. Samo su se opredelili da moraš rušiti ovu vlast, a u Srbiji protiv nasilja su vidjeli najveću snagu. I onda su zanemarili sva druga pitanja. Što se nas tiče, da nije reč o Beogradu, da je reč o nekom gradu koji nije glavni grad, koji nema toliko veliki simbolički značaj u politici, potpuno bismo drugačije rezonovali. Međutim, budući da je Srbija protiv nasilja na svojoj listi opredelila ljude, pogotovo u vrhu liste, opredelila ljude koji svi do jednog javno govore o tome da bi prepustili nacionalne interese zapadnim interesima, zapadnom tumačenju šta Srbija treba da radi. I u pogledu Kosova i Metohije, Republike Srpske i Ruske federacije i rodne ideologije i položaje Srpske pravoslavne crkve i genocid u Srebrenici po njima i tako dalje. Znači, na čitavoj lepezi pitanja, oni otvoreno kažu, mi bismo uradili sve ovo što Vučić nije uradio. Mi kritikujemo Vučića u mnogim stvarima, ali razlika između njega i ovih je velika. On nije uradio, a ovi kažu da bi uradili i to odmah. Otuda davati podršku njima da zauzmu važne funkcije u Beogradu, iako je sadržina tih ovlašćenja vezana uglavnom za gradske, komunalne i slične probleme, zbog Beograda kao glavnog grada, je u stvari podizanje na neprihvatljivo visok politički nivo ideje da neko kome nisu važni nacionalni interesi možeš prepustiti Beograd da njime upravlja u značajnoj meri. I to je nas opredelilo, da im ne damo podršku. Ne uopšte te dečije priče, rekli su za mene da sam ne znam kakav. Pa pošto si rekao, sad ću ja tebi da pokažem. Ne, nama se dosta često zamera kako mi ne razumemo, sad mi smo kao došli sa YouTube kanala i mi ne razumemo državu, a ne, baš obrnuto. Mi smo veoma mnogo razmišljali o državnim interesima. Baš o državnim interesima smo razmišljali. I onda sa tim rezultatom koji smo imali u Beogradu, to je naravno solidan rezultat, ali nije to snaga koja ti daje za pravo da ćeš ti kreirati stvari u Beogradu, onda nismo imali drugog izbora nego da kažemo ne na
obe strane. Da li verujete da u To je slučaju nas ponavljanja beogradskih izbora može da dođe do još veće političke krize u gradu, da ponovo ne može da se sastavi ništa, ili još veća opasnost da naprednjaci... Moramo da sačekamo da vidimo te rezultate. Sad je mnogo daleko to i da sačekamo da vidimo kakvi će biti te rezultati. Tu postoji mnogo varijabila. Šta ako? Pa onda da vidimo prvo ko uopšte prelazi, sa kojim procentima prelazi, da li uopšte su neophodne slične koalicije i na koji način, koliko će Srbija protiv nasilja platiti cenu svojim postupanjima, lupanjima grada, poseta Evropskog parlamenta i tako dalje. Mnogo je toga. Ne vredi sada da spekulišemo oko toga. Kad i ako se to dogodi i kad budemo dobili rezultate, evo rado ću doći i onda ćemo analizirati sve. A jel verujete da može da se desi da se izbori i ne dese u Beogradu? Može. To opet morate pitati Vučića. Zato što on donosi odluku te vrste. Ja mislim da on čeka da vidi koje su mu sve opcije na stolu i onda će doneti odluku. Ja lično mislim da će se ići na ponovljene izbore u Beogradu, ali to zaista zavisi od njega. Šta je tu problem? Problem je u tome što Vučićev skok u budućnost trebalo bi u toj varijanti da počne tenzijama oko regularnosti izbora pod 1 i pod 2, ako do izbora ne bi došlo, nesumnjivom krađom, snažnim stimulisanjem odbornika da naglo promene svoje uverenja pre nego što se pojavila i jedna tema oko koje bi mogli da se razlikuju. Pa kaže, znate, sad neću više sa vama jer vi mislite A, ja mislim B. Znači, pre bilo čega toga, odjedan puta naglo progleda i kaže, a u stvari je Šapić odličan. Jel? Pa sad da ulazimo kakvi su... Dakle, na taj način da sada dalje postizborno prekrajaš volju građana i da onda sa tim haosom po Srbiji, sa bezbrojnim demonstracijama, ulaziš u izbore na 96-7 opština i gradova koji nas inače čekaju u drugoj polovini maja ili početkom juna, to ćemo da vidimo opet Vučić da odluči kad je to. Mislim da je to prevelika cena i prevelika destabilizacija sistema da bi Vučić povukao tu kartu. Tako da, ajde vidjet ćemo. Neće se to dugo čekati jer otprilike negde početkom aprila bi ipak morali da se raspišu izbori za lokalne izbore početkom sredinom aprila, ovih 97 izbora. To znači da pre toga neko vreme, 2-3 nedelje bi trebalo da je konstituisana vlada, da je Skupština počela da radi i tako dalje. Tu smo znači negde oko sredine marta, možda neka nedelja bliže kraju marta, kao poslednjeg trenutka u kome će se stvari znati, a da bi se znalo s kim Vučić, da bi Vučić znao s kim pravi vladu, on prvo mora da zna da li se ide na ponovne izbore u Beogradu ili se ne ide i na koji način misli da rešava to pitanje, te to opet treba da bude rešeno 1-2-3 nedelje ranije. I u tom smislu negde ja očekujem do kraja februara da će stvari biti, možda i ranije, ali do kraja februara će stvari biti jasnije. Ali evo još jedno hipotetičko pitanje za beogradske izbore. Naprimer, dese se ili treba da se dese i Srbija protiv nasilja kaže nećemo pod ovim uslovima, tražimo 6 meseci, ne znam, televizije, tražimo nove uslove kako god. Šta se dešava sa gradom 6 meseci koji već ima privremeni organ? Da li je to dobro uopšte? Ja mislim da to ne bi bilo prihvaćeno. Da bi se ali bi moglo da se ide u nedogled onda. Izbori bi se ponovili, samo bi onda SNS pobedio. Mi ne bi pristali na to. Ta varijanta da sad odjedan puta uslovljavaš nešto. Ne znam čime. To je neprihvatljivo. Prosto, ako se ponavljaju izbori, izvoli. I sad su na biračkim mestima stvari bile regularne. Mislim, u osnovi Beogradu vrlo regularne. I ta ideja da ćeš ti pobediti ili nisi ni pobedio, mislim, oni tačno kažu da SPS i SNS nisu osvojili većinu, ali niste ni vi osvojili većinu. A osvojili ste mnogo. Dakle, strašno su izbori pokradeni, ali ste na nivou Srbije 24%, uključujući rezultate u Beogradu, a u Beogradu ste 33%. To znači, mimo Beograda
Srbija protiv nasilja, sad bi to trebalo preračunati, ali negde je uprosečeno 17, 18 ili možda 19%. Prema tome, kako ste strašno pokradeni tamo gde ste postigli daleko najbolji rezultat. A i ne kažete da ste vi dobili više glasova. Vi samo kažete da SNS je trebalo da ima manji broj glasova. Ako bi bio manji broj glasova, onda bi procenti svih nas bili veći. Ne bi samo vaš procenat bio veći, nego bi procenat i Mi glas iz naroda bio veći, SPS-a bi bio veći. Ali dobro. Da li je to neka vrsta političkog ludila u kojoj kao, ja zamišljam neku utakmicu koju izgubim, pa onda kažem, hoću opet igramo dok ne pobedim. Mislim, ne znam kako da definišem. To jako liči na tu matricu zapada obojenih revolucija. To stvarno liči na to. Ali, nažalost, ti ljudi, i to je dobar deo mlađeg sveta, on je izrazito isključiv. Ja se objašnjavajući da isključivost nije dobra i da moramo da razgovaramo i kada se razlikujemo. Evo i sad sam rekao, ne možete ih nazivati kvislinzima, izdajnicima. To ne ide tako. Znate, uostalom i oni su narodni poslanici. I iza njih stoji volja građana da prenesu svoj suverenitet na te narodne poslanike. Pa mora postojati jedan nivo uvažavanja. Ali ta isključivost je, nažalost, i sa njihove strane upućena. Tako da će trebati mnogo, mnogo napora da se nekako oslobodimo te isključivosti i kada bi trezvenije sagledavali stvari, kada bi se više trudili da pridobiju ljudi, nego da kažu da onaj drugi ne valja. Možda bi nam svima bilo bolje. Ja se sećam kad ste gostovali baš u samoj kampanji, pitao sam vas o njima, niste želeli da pričate ni negativno ni pozitivno, a vidim da ni sada, da, što je otprilike politički korektno, ali moram da vas pitam kako će izgledati u Skupštini vaša borba kada s jedne i s druge strane možemo da imamo neki dupli pas koji se igra ideološki ili kako god, a onda vi negde tu između dve vatre. Ja sam bio narodni poslanik 3 godine, od 2001. do 2004. godine. Moji saborci nisu, oni su prvi put u parlamentu i za mene je jasno da moraš biti strpljiv i uporan i ne biti pod utiskom dana. Ako je neko bio primećen tog dana, da sad uradimo i mi nešto da budemo primećeni tog dana. Ne. Idi na sadržinu, argumentaciju, snagu ubeđenja, energiju i odmerenost izražavanja. I kroz vreme, i ne odgovaraj na napad, samo idi napred. I kroz vreme će svi oni u očima građana polako otpasti. I pokazat će se da postoji jedan potočić. Ima neka struja tamo koja gura. Ide nekim svojim putem. I to je jedini način gde možemo dobiti veću i značajniju podršku građana. Naravno, za nas će Mi glas iz naroda biti od ogromne važnosti kakav rezultat ćemo postići na ovim drugim izborima koji se održavaju sad, krajem maja. Naš cilj, međupolitički cilj, je da u svim tim sredinama u odnosu na rezultat koji smo već ostvarili na republičkom nivou, a praktično u svim većim gradovima smo mi već sada između 4 i 6,5%. U 25-30 gradova mi smo značajno iznad 3%. Na prvo pojavljivanje. Sad sa ovim gde se zna da se zna za taj rezultat, gde gradimo svoju infrastrukturu i gde smo parlamentarna grupacija, sasvim sigurno ćemo ući u brojne skupštine, opštine, gradova. Ali naš cilj nije da malo popravimo taj rezultat. Ne znam, bili smo 6 nešto u Nišu, pa onda budemo 7,8, što je značajan napredak. To bismo mi ocenili kao slab rezultat. Ali ako bi bio dvocifren ili jak dvocifren, onda bismo pokazali da mi nismo slučajna pojava i tako u većem broju sredina, nego Valjevo i slično. Zrenjanin, Novi Sad, ima mnogo toga, da ne nabrajam. Da mi, Beogradske opštine, naravno, da mi
ozbiljno smo pokrenuli očekivanja ljudi i da oni ozbiljno u nama vide mnogo veću snagu nego što je 4,69 na broj na kojem smo se zaustavili na ovim republičkim izborima. Ali evo neko bi rekao da ste u ovoj kampanji figurativno rečeno imali sreće da Srpska napredna stranka nije u režimskim medijima udarila na Mi glas iz naroda. Šta ako se desi to? Da li mislite da bi to moglo da utiče i da napravi neke veće probleme? Pa samo jedna rečenica, odnosno 2 rečenice oko ovoga zašto nisu udarili. Bili su ubeđeni da nećemo skupiti potpise. Šta da ih napadamo, pa da skrećemo pažnju na ljude, pa da dobiju podršku, pravi se da ne postoje. Kad smo skupili potpise, onda je do izborne tišine bilo negde oko 2 nedelje. I zaista u prvih 4-5 dana nakon predaje potpisa mi smo i dalje bili značajno ispod cenzusa. I onda su se lomili, da li da nas napadnu ili da nas ne napadnu, možda ćemo biti ispod cenzusa, bolje da ćute. Jer ako te Vučićeva mašinerija napadne, to je signal da za tebe treba glasati iz ovog ugla biračkog tela koji inače nas podržava. I onda u finišu smo mi otišli na preko, jako brzo, eksponencijalno smo otišli na preko 4% u istraživanjima koje je Vučić imao, ali to je bilo noć pre posljednjeg dana izborne kampanje, onda je bilo kasno da se bilo šta radi. Tako da, sad, da li će nam ovo štetiti, zavisi kako se postavimo. Ako uđemo u objašnjavanje i pravdanje, onda će nas to koštati. Onda će to biti problem. Zato što ćemo se vremenom utopiti u tu jednu kakofoniju. Ovaj je rekao, ovaj mu je odgovorio, a bio je ubedljiv, jesi čuo šta mu je rekao i tako. I sad to ljudima kao drži pažnju neko vreme. Ali vas zapravo gurne u jedan isti već viđen koš nekih političara koji se samo međusobno pljuju i svađaju. To nikakve veze sa životima ljudi, njihovim standardima. Zašto mi deca odlaze u inostranstvo? Kako ćemo da sastavimo od prvog do prvog? Gde je ta perspektiva razvoja Srbije? Gde je ta stabilnost? Na koji način mogu da planiram svoj život i tako dalje? U tim napadima i uzvraćanjima ničeg od toga nema. I nadam se da ćemo biti dovoljno mudri da ne upadnemo u tu zamku kad jednom krenu ti napadi na nas. Da li to zapravo predstavlja neku političku pismenost i ozbiljnost kod jednog većeg kruga ljudi? Pa da, to malo je i do karaktera. Imate prosto ljudi koji mnogo vole sebe. I onda on, kad mu ovo kažete da načelno ne treba odgovarati, on kaže ne, u pravu si. Ali ako se nešto kaže protiv njega, kad ćemo da odgovorimo? Zašto nismo odgovorili? I tako, to je onda odmah drugačije. Tako da, vidjet ćemo. Ne znam. Novi smo, ne znamo, u hodu radimo stvari, vidjet ćemo. Dobro. Evo jedan deo emisije bi posvetio i ovoj poslastici naših gledalaca. Između ostalog, Avdeevka je pri kraju, kao da će da se desi da konačno padne. Šta to donosi? Glavobolj donosi dalje ukrajinskoj vojsci i sve te smene koje smo imali prilike da pratimo u vrhu ovih prethodnih, to se odužilo. Kako bih rekao, to nije bila smena u danu, nego baš trajalo. U stvari govori o tome da su u Kijevu potpuno svesni ishoda. Potpuno svesni ishoda i sad se bave time ko je kriv. I ko će na kraju ipak ostati u nekom kako oni zamišljaju sedlu. Neće ostati niko. Ali oni se sad bave time. Čamac im je bušan na sve strane, oni su na sred okeana, ali oni ih sad gledaju daj da ja veslam ili da onaj vesla. Kao to će ti mnogo rešiti stvari. Tako da opet su doneli, kao i kod Bahmuta, najgoru moguću odluku da do kraja brane Avdeevku. I opet će izgubiti enormnu količinu vojnika i opreme, kao i kod Bahmuta. Tako da, kad se govori da o tim pomeranjima linije fronta da su mala, to je tačno. Ali kad govorite o obimu uništavanja ukrajinske armije, to je ogromno. Tu uopšte nema veze sa pomeranjima ili nepomeranjima linije fronta. Prosto je to ta vrsta sukoba. I s druge strane, Zapad je napravio jednu čitav niz, ali u vojnom smislu kolosalnu grešku.
on je za 2 godine ovakvim postupanjem podigao nivo obučenosti, opremljenosti i borbene gotovosti ruske armije na neslućeni visok nivo. Kakva god da je ta armija bila na početku 22. Danas je to duplo bolja armija sa neograničenim kapacitetima, sa čitavom lepezom novog, najmodernijeg naoružanja i od elektronskog ratovanja do novih modifikacija dronova sa još boljom preciznošću i sa manjom mogućnošću ometanja do ovih ogromnih proizvodnje hipersoničnih raketa različitih koji se mogu lansirati sa različitih platformi i tako dalje. Total oficirskog kadra te ima ratno iskustvo. Žestoko ratno iskustvo. 1 milion vojnika te ima ratno iskustvo. Kakav NATO? NATO ne bi izdržao, evo ovo 90.000 ovih njihovih vojnika. Pa oni u direktnom sukobu ne bi izdržali 3 nedelje. Oni bi se razbežali. Rekli, prvo bi poginuli veliki broj njih, za njihov užasan broj, za njihove pojmove, ovo drugo bi rekao, ma doviđenja. Ko baš ti lud? Pogotovo što nemaš drugih 90.000. Tako da, to je, sada su doveli Rusiju u poziciju da je apsolutno najjača vojna sila na svetu. Jeste očekivali smenu Zalužnog? I dolazak Sirskog koji... Ja ne umem to da kažem. Dakle, ja nisam nikakav poznavalac tih, kako bi rekao, dvorskih igara, cija, jeste, nije. Meni se to uvek čini na kraju da neko kao Viktorije Nuland ili neko Sullivan ili neki iz cije koga ni ne znamo, na kraju donese neki proračun i kaže ajde probamo da odigramo na tu kartu, ali to je sve dokaz da su svesni da je raspad i kraj i krah neminovan. Kako čitate intervju Takera sa Putinom? Da li vam izgleda, neko kaže, evo Putinova poruka je možemo da napadnemo i NATO, možemo da napadnemo i Poljsku, pa se tu izvlače neki analitički pregledi? Ne, nije on to rekao. On pokazao je da je potpuno siguran da on u rukama ima sve geopolitičke poteze. I potpuno je siguran da to opadanje Amerike je nezaustavljivo. Razume da slede možda opasni dani, ali je siguran da Amerika nema nikakvog keca u rukavu koji može da izvuče da bi preokrenula tok istorije i potpuno je siguran u stabilnost tog nadolazećeg sveta, pre svega u odnos prema Kine. Izuzetno je siguran u ruski narod, izuzetno je siguran u rusku državu, izuzetno je siguran u rusku vojsku i izuzetno je siguran u rusku ekonomiju. Prema tome, sa te tačke gledišta, on je vrlo spreman za pregovore, ali kad kaže da je spreman za pregovore, on to naravno ne kaže, ali podrazumeva da će u velikoj meri Ruska federacija diktirati sadržinu tog konačnog dokumenta, ako do toga uopšte dođe. I u tom konačnom dokumentu ni jedne odredbe koja bi omogućila Zapadu sutra da ponovo pokreće agresivne planove prema Ruskoj federaciji neće biti. U drugom delu, kada je držao šire istorijsko predavanje, on se nadovezao na ono što je rekao pred Novu godinu u velikom intervju sa novinarima, kada je rekao da svi znaju da je Odesa ruski grad. Ovde je u stvari objasnio da je ceo izlaz Ukrajine na Crno more potpuna konstrukcija. Da istorijski to pripada Rusiji, što je isto. Kad kažete da je Odesa ruski grad, u stvari mislite Odeska oblast, a pošto je između sadašnjih i Odeske Nikolajevska oblast koja je takođe na Crnom moru, onda se podrazumeva da vi uzimate celo Crno more. I to je u suštini sad ponovio na drugi način. Dakle, ono što je meni najveći utisak, to je da je potpuno siguran da drži sve karte u rukama i da ima pregled igre u potpunosti. I svuda, na svim tačkama sveta. Naravno, nešto će se dogoditi ovako, nešto će se dogoditi onako, ali generalno, strateški, apsolutno je siguran da drži sve pod kontrolom. I da ima snagu, i da ima podršku za takvu politiku. Onaj detalj koji je meni bio zanimljiv, to je kada je rekao oko ovoga da se želi pregovorima zaustaviti sve.
da on ne samo da izvlači zaključak da Zapad radi na tome da do pregovora dođe iz prosto očajne situacije Ukrajine, nego je baš insistirao u intervjuu i rekao je ja znam da oni rade na tome. Drugim rečima imamo obavešteni podatak ili nesumljiv podatak da oni rade na tome. Muka je za Zapad što ne mogu da nađu ni jednu varijantu u kojoj bi oni rešili stvari sada pregovorima, a da ne dožive potpuni debakl, da ne priznaju potpuni debakl svoje dosadašnje politike u Ukrajini. Dakle, hipotetički gledano, kad bi se desili neki pregovori koji ne odgovaraju Rusiji i Rusija ih jednostavno ne prihvati, rat se nastavlja, to bi zapravo značilo jednu veliku propast za zapadni svet. Pa propast je neminovna. Propast je neminovna jer vi ako predložite, znate i sami u tom intervjuu je ponovo, ko zna koji put, Putin rekao, za početak vi razgovarajte sa Zelenskim da ukine ukaz kojim je zabranio da se pregovara sa Ruskom federacijom. Evo, za početak to. Hoće da stalno kažem, a lopta je u njihovom dvorištu. Ali, bilo šta što bi ugrozilo demilitarizaciju i denacifikaciju o kojoj Putin govori, što bi ugrozilo pravo Rusa da se izjasne i o Odesi, i u Nikolajevu, i u Harkovu, da li žele ili ne žele da žive u okviru Ruske federacije, više nije tema. Nemaš tu temu. Da si hteo 2014. godine da rešavamo stvari 15. kad je Minski sporazum pretočeni u rezoluciju Saveta bezbednosti 2212. Moglo je Krim Rusiji, a ovo sve drugo ostane u sastavu Ukrajine. Posle toga ne može, onda ti više Luganska i Donjecka oblast ne mogu. Pa ti se to takođe ne sviđa, dobro, sad ti ne može ni Hersonska ni Zaporoška. Pa ti se ni to ne sviđa, dobro, sad ne može Nikolajevska i Odesa i verovatno Harkov, ne znam, a ovo gotovo bih mogao da se kladim za Nikolajev i Harkov, i Odesu, izvinjam se. Tako da je to gotovo. Ne možete vi na kraju balade da se vratite na ono što ste imali na stolu nekada. Bilo, pa prošlo. Mnogo krvi, mnogo ljudskih života, mnogo napora, sve se promenilo prema tome i pošto se realno promenilo i u političkom zahtevu se promenilo. Nešto što je izgledalo moguće tada, sada je nemoguće. Nemoguće je Ruskoj federaciji da ne obezbedi Rusima izjašnjavanja šta oni žele, koji žive na teritorijama koji su i dalje pod kontrolom Kijeva. To je nemoguće više za njih. I naravno, nikakva vlast u Kijevu ne može da postoji koja neće sama progoniti neonaciste, koja neće doneti oštre zakone da sve neonacističko se strogo kažnjava, koja neće porušiti sve spomenike podignute u međuvremenu neonacistima iz Drugog svjetskog rata, promeniti sve škole, nazive ulica, kažnjavati sve one koji su raspirivali mržnju i tako dalje, uz jednu kontrolu vojske koja po svom sadržini je dovoljna za očuvanje integriteta Ukrajine, ali koja nikad ne može napasti Rusku federaciju nikako. Više uz čvrstu garanciju da ulazak u NATO ne dolazi u obzir. Sad zamislite taj paket koji treba Zapad da progura. Da proguta. I onda zato Putin sedi onako ležerno i kaže, pa ne, evo nek nađu. Ja znam da traže, nek nađu oni to, pa da vidimo kako će to da izgleda. Tako da otprilike meni to tako izgleda. A u jednom momentu je razbijena i ta mitomanija da je Rusija htela da uđe, ne znam, u Kijev, da to izgleda... Nije htela. On je, u stvari, kako bih rekao, Putin sada dosta jasno stavlja te obrise. Taj brzi napad na više pravaca je imao za cilj da dovede Kijev za pregovarački sto u kratkom vremenskom periodu. I u stvari je to uspelo. Zaista. Počelo je u februaru, već početkom marta je postojao, kako nam sada rukama pokazuje Putin, dosta obiman dokument koji je dogovoren. Šta to sve znači, jel? I onda je otišlo kako je otišlo na drugu stranu. Tako da
u stvari Zapad ne razume, ima veoma sreće što je na čelu Ruske federacije Putin. Bilo ko na njegovom mestu sa ovakvim nadmoćnim naoružanjem i ovako nadmoćnom vojskom koju ima, makar sada u ovom trenutku, mnogo oštriji i neodmereniji vojni postupci bi se povlačili. Mnogo. Tako da oni misle da im je kao Putin diktator i najveća smetnja, oni ne shvataju. Da zahvalite Bogu što vam je Putin tu, a ne neko drugi koji ne bi imao te živce, koji ne bi bio toliko legalista, koji ne bi vodio računa o široj slici ipak suštinski istih naroda, Ukrajinaca i Rusa, računao na jedno vreme od 50-60 godina gde će se ipak ili kraće, gde će se ipak stvari smiriti, rešiti i tako dalje. Tako da je u stvari on stabilnost za svet, da ima što manje sukoba, ne uopšte izvor sukoba kako Zapad prikazuje. Ste primetili u Trumpu izjavu oko NATO-a i pospešivanja Rusije ukoliko ne budu plaćali? Dobro, Trump se uvijek vraća na svoju zafrkanciju. Kaže, pa šta je vama, ne znate vi kako se pregovara, kad sam rekao ćemo da izađemo iz NATO, ako ne plate, vidite koliko su počeli više plaćaju i kupuju naše naoružanje. Tako da on sad vraća to, kao sad ću tek da ih uplašim. Ko ne plati nema zaštitu, tako da to malo menja nivo. Ali dobro, on je majstor da da neku izjavu koja će ga staviti u centar medijske pažnje. A da li verujete da bi dolaskom sada Trumpa o izborima, u stvari dolazi izborna godina u mnogim zemljama, da li će to da promeni neki pravac, da li može da promeni neki pravac imajući u vidu da kandidati... Pa ukoliko bi Trump postao predsjednik, onda sigurno bi došlo do smirivanja odnosa sa Ruskom federacijom. Šta bi to značilo na drugim delovima sveta, to je pitanje. Trump ima tu zaoštrenu retoriku protiv Kine, ali mislim da ne bi bio lud da ulazi u bilo kakve vojne avanture. Zanimljivo, Putin je rekao da se Amerika više plaši Kine. Smatra ga većim protivnikom otprilike. To je normalno. Zato što u tom finansijskom, ekonomskom, međunarodnoj trgovini, snazi unutrašnjeg tržišta Kine, u velikoj meri tehnološkom, Kina je daleko veći takmac Americi. Dakle, ono što bitno potiskuje i uticaj dolara i uticaj finansijskog sektora i uticaj ucena preko tehnologija i tih povezivanja trgovinskih u svetu, potiskuje Ameriku sa tog plana. Tu je nemerljivo veći doprinos Kine nego Ruske federacije. I u tom smislu, u kontri, razmišljajući, Amerika tačno vidi da ono što ih je u stvari uzdrmalo i u stvari izbacilo iz sedla nije Ruska federacija, nego Kina. Samo vide zakasnalo. Ja sam svojim drugarima 2008. kad bile olimpijske igre u Pekingu rekao, da li ste gledali otvaranje olimpijskih igara? Sad neko gledao, neko nije. Pa kao što je bilo dobro? Rekao, ne, nije stvar u tome da je bilo dobro. Vi ne razumete. Kina se objavila svetu da dolazi kao nezaobilazni, ogromni faktor u svetskim odnosima od tada pa u buduće. Ona je stekla takvu količinu samopouzdanja i ekonomskih fundamenata da je u stvari rekla celom svetu, sad mi počinjemo da dominiramo i potiskujemo ove dosadašnje. I sad Amerika to kao ništa, nema veze. 2019. 20. već ozbiljno, 20, pa čak i kad je Trump bio, 17. 18. vidjeli već panika, ali to je 10 godina kasnije. To je kasno. Oni su potpuno podcenili Šangajsku organizaciju za saradnju. Oni su potpuno podcenili BRICS. Oni sad to ne podcenjuju, ali to je kasno. To je već toliko strukturirano, čvrsto. To više ništa ne može da uradiš. Obrnuto, to ima sve veću privlačnu snagu za sve veći broj značajnih regionalnih sila. To je kasno. Sve si prevideo, sve si pogrešno odigrao, samo zaljubljen u to da ćeš ti da napadneš koga hoćeš, destabilizuješ koga hoćeš, uceniš koga hoćeš, ukinućeš mu SWIFT pa će on da se raspadne. Pa evo ukinuo si SWIFT i se raspao. Pa nije se raspao, jer ti dominiraš tehnološki. Pazite,
prednost Amerike tehnološka danas u odnosu na Kinu i u odnosu, isti odnos Amerika-Kina, recimo 99. kad je bio napad na nas. Danas je to 15 ili čak i nešto više puta manje. To nije nešto se poremetilo. To je ovoliko. Kina je tu. U nekim elementima je ispred, u nekim elementima je tu, ali Amerika ne raspolaže ni jednim tehnološkim rešenjem koje Kina ne može da sustigne za 3 do 4 godine. Ama ni jednim. I šta onda? Ništa. Onda ćeš morati da uđeš u stvarnu utakmicu i u stvarno takmičenje. Tako da je ta ocena Amerike tačna, ali sramotno zakasnala. A često se govorilo da su odnosi Rusije i Kine zapravo veštački, da će tu Kina da izda svog partnera i tako dalje. I sada kako vreme odmiče ispada da su to bile sve zapadne koske koje su se bacale konstantno. Moram sam sebe da pohvalim i tu sam rekao su to besmislice odmah na početku i sad se to vidi. To se apsolutno vidi. Pa, pazite, sad bilo ko da uzme sa strane, što bi rekli, pošto mi dolazimo iz ove partije, mi vanzemaljci, mi to vidimo. Nekog sa strane uzmete čoveka i kažete, evo pogledaj objektivnu poziciju Rusije i Kine, jel da je prirodno da oni sarađuju? Isto tako će reći, jeste prirodno da sarađuju. Ali ovi koji su zapadno kažu, ne razumete vi, to će Amerika da odigra. Malo Kina ovako, pa Rusija onako. Šta je vama? Vi pretpostavljate da su tamo neki imbecili, da su tamo neki, kao bi rekao, dečurlija neke džinđuve im Amerika pokazuje, pa će oni da ne shvate očiglednu stvar. Naravno da su shvatili očiglednu stvar i naravno da su odigrali čvrsto u međusobnoj saradnji i međusobnoj pomoći. I to se pokazuje kao apsolutno nesavladivo za Zapad. Ta interaktivnost Rusije i Kine i na toj platformi, ovo što sam rekao, šira ukrupnjavanja, Šangajska organizacija za saradnju, BRICS pre svega, ali onda i druge asocijacije, kao ASEAN, koje se oslanjaju na sve te sile, jer su vam Indija, Kina i Rusija i u BRICS-u i u Šangajskoj organizaciji saradnje. Tako da tu nema govora. A da li postoji mogućnost da Kina bude ta koja će voditi pregovore, mirovne pregovore? To se govorilo da bi mogla da bude Turska, ali sve manje izgleda tako. U jednom momentu su Kinezi nešto i predložili, ako se sećam dobro. A Kina će od početka stajati na svojoj početnoj poziciji, a to je jedan uravnoteženi stav. Međutim, ja mislim da se ni Kina tu neće previše gurati da to bude. Nek Amerikanci izaberu koga god hoće, ako je to Moskvi prihvatljivo, od njima je to potpuno u redu. Mislim da su i u Pekingu, ako su u Kijevu svesni, onda su sigurno i u Pekingu svesni, da će se stvari rešiti na terenu. Mislim da taj realno rešavanje svih otvorenih pitanja će doći pre nego što dođe od bilo kakvog sporazuma. Ja koliko vidim, Zapad uglavnom sada insistira na nekim pokušajima da se otvarajući pregovore prekinu dejstva na terenu. Na to Rusija uopšte neće pristati. Ono će reći, nema nikakvog prekida ničega. Idu pregovori, pa ako daju rezultate, ako ne daju rezultate, nema veze, nastavljamo dalje. Znači, oni uopšte prestati da bi dali šansu da ovi, pošto su proizvedu nedostajuću količinu granata, pošto su rekli Evropska unija i NATO i CEDA, 1 milion granata do 1. marta. I ništa, sad kad vide da je 1. mart na 3 nedelje, onda su jedno pre 5-6 dana rekli neće biti 1 milion, bit će 500 i nešto hiljada. Malo više od pola. Znači, prognoziraš na 10 meseci i na 10 meseci omaneš skoro pola. Podbaciš. Eto, to su ti, to ministar vojske došao pa nam kaže, znate, bit će to i to. Pa daj, majstor, izračunaj broj granata koji možeš da proizvedeš. U redu je si proizveo 940.000, a rekao si 1 milion. Ajde. Ni to ne bi trebalo da grešiš, ali ajde. Proizveo si 550, i to sa skladištima, 550.000, a rekao si 1 milion. Pa ti to nisi u stanju da izračunaš. A ne šta će da bude i na koji način će se odvijeti stvari u svetu. Tako da, mnogo činjenica govori u prilog tome da će se stvari rešiti same od sebe. Ja sećam da ste kod mene u emisiji pričali o leopardima i kad su stigli leopardi, ja sam mislio sad će to da promeni tok rata, vi ste objasnili tada da to
apsolutno ništa neće Pa promijeniti. evo i sad taj nije nesrećni, ne nacista, ali založni, to je ipak neki ozbiljan general. Pa on sve vreme njima govorio otprilike isto ovo što sam ja rekao u vašoj emisiji, aman ljudi, ja sam bio pripadnik oklopne brigade, tamo neki PVO, ne važno, ali u delu naše prve oklopne brigade, jedne elitne jedinice koje smo imali. Kogod išta zna o oklopnoj brigadi, ako ide u ofanzivna dejstva, protiv protivnika koji ima prednost u avijaciji i u nebu, nemaš nikakve šanse. Samo je pitanje, možda ćeš negde probiti, neka bataljon će, četa neka će fenomenalno da napravi proboj. To je moguće. Ali strateški ti da nešto uradiš, a da protivnik ima prednost u nebu i da ima veću artiljerijsku podršku od tebe i da je ukopan, to je nemoguće. To je apsolutno nemoguće. I u suštini im Zalužni to i rekao. Dajte ljudi kakva kontraofanziva, to je nemoguće. Rekao ti moraš, on kaže dobro, ajde. Ako moram i šta je sad, ubiše koliko, 20 i nešto hiljada momaka ukrajinskih mesečno strada zbog tih ludaka na zapadu i tih još luđih ljudi u Kijevu koji izdaju neposredne naređenje. To je strašno. Da. Brojke su jezive. Evo za kraj samo da vas pitam još jedno pitanje oko Kine, hoću uvijek zaboravim. Ima utisak da se uopšte ne mešaju u ovo što se dešava u Gazi, Izraelu, da nekako stoje po strani ili je to taktika? Pa ne, oni se mešaju u smislu ekonomske saradnje sa Saudijskom Arabijom, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Iranom. U tom smislu se mešaju i time onemogućavaju Ameriku da može da izvrši bilo kakav ekonomski pritisak na ove dve države, niti da može da ima efektivne pretnje Iranu ekonomske. A Rusiji prepušta ovaj deo vojnog odvraćanja. Znajući da je položaj Amerike i na Bliskom istoku bezizgledan, jer je, mi smo ovdje na početku govorili o otklonu ruskog naroda prema zapadu, ali otklon Turaka prema Americi je najveći u istoriji. Nikada toliki broj Turaka nije bio oštro protiv američke politike, kao što je to danas. Turaka. Zamislite kako je to u arapskom svetu. Kako god danas se to pokazivalo u realnim akcijama koje postoje ili ne postoje. Ali u ljudima, a sad zamislite, ako je tako u Turskoj, zamislite kako je u Iranu. A šta mislite kako vam je u Pakistanu? Bez obzira što tamo Amerika pokušava da destabilizuje tu državu i tako dalje, ali ne vredi to. U neposrednom okruženju Egipat također preko predsjednika Sisija, to što bi rekao Biden Meksiko, koji drži za sada pod kontrolom taj arapski svet, ali neće ni on moći dugo. To je 300 i nešto miliona ljudi koji žive muslimanskog sveta, koji živi neposredno u okruženju Izraela. I Amerika će to sve da odvrati. Čime? Na koji način ćeš to da uradiš? I pokazuje se da kad držiš ljude u užasnim pozicijama kao Hutije, kao razne delove Sirije ili Iraka, pa ti ljudi su u neprekidnom ratnom stanju. I onda uzme pa te gađa. Ti kažeš ne smiješ da me gađaš jer ću ja inače te bombardujem. Pa ti me bombarduješ bilo ti, bilo Saudijska Arabija i tako 10 godina. Meni nema života pa mi nema dok si ti tu svojim čizmom. Tako da se to komplikuje neviđeno i u tom smislu Kina nema potrebe. Niti ima efektive. Niti hoće da daje ikakvu povod Americi da bi pokrenuli još jedan ciklus nekakvog ekonomskog rata protiv Kine. Jer Kina vrlo, vrlo tačno vidi da svaki mesec, svaka godina u kojoj se odlaže frontalni sukob sa Amerikom ide u korist Kine. Da je tu Amerika sve dublje u svojim problemima, političkim, ekonomskim, finanskim, raznoraznim, a Kina sve jače i jače. I čak i na vojnom planu ubrzano sve jače i jače. Tako da sa te tačke gledišta je ovakav, dobro ste primetili, relativno rezervisan stav na površini, ali ispod toga vrlo aktivan stav Kine očekivan. Gospodine Pavlović, veliko vam hvala na današnjem gostovanju. Nadam se da se vidimo uskoro.
Poštovani gledalci, vi ste gledali kanal Član 50, ostajte mi u zdravlju i ako Bog da, vidimo se uskoro.